Na neki način mogu da kažem, gospođo Mančić, da ćemo uskoro podvući crtu s obzirom da grejna sezona ističe, a čini mi se kao da smo juče razgovarali kada je počela grejna sezona. Da li to zapravo znači da nekih ozbiljnijih problema nije bilo kada nismo ni primetili, tako reći, da je na izmaku i ova grejna sezona? Najpre dobar dan vama i svim čitaocima vašeg portala. Moj lični utisak se poklapa sa vašim i meni je ova grejna sezona, odnosno period od oktobra do aprila, proleteo kada je posao u pitanju. Još 3 dana je do završetka zvanične grejne sezone. Ekipe javnog preduzeća Gradska toplana dežuraće do 3. maja, kako zakon i nalaže, mada kako prognostičari najavljuju, ne bi bilo potreba za grejanjem do 3. maja. E sada, naš lični utisak, koji nismo ulazili dublje u vašu problematiku po prirodi stvari, da je sve bilo ovako besprekorno. Međutim, da li je baš tako bilo? Utisci naših korisnika, koje konsultujemo svakoga dana i razgovaramo sa njima, su upravo ovakvi, kako vi kažete, da nije bilo nekih većih problema. Naravno da je bilo nekih manjih problema i da uvek može bolje. Što se toga tiče, samo bih da napomenem još jednom, a da to i vaši pratioci portala sigurno znaju, da smo mi prvi put ove godine grejali sve naše korisnike iz jednog centra, iz toplane Senjak. To je naše prvo iskustvo. Podatke očekujemo narednih dana, radimo analizu čitave grejne sezone da vidimo šta će da nam pokažu sve te analize i ti parametri koje koristimo za tu analizu. Hoću da kažem, bilo je nekih manjih problema, ali na osnovu ovoga što ćemo dobiti analizirajući parametre, naučili smo lekciju i sve ono što nije valjalo ispravit ćemo za narednu sezonu. U vezi sa tim želim da se zahvalim svim našim korisnicima na razumevanju, pošto ponovo kažem iz svakodnevnih kontakata sa njima dobijemo i povratne informacije i sve ono što nije bilo dobro sigurno ćemo ispraviti za narednu sezonu. Ova zima bila je relativno blaga, nismo imali ekstremno niske temperature, ali ipak moralo se grejati. Kad uporedimo sa prošlom sezonom, da li imate te podatke koliko je mazuta potrošeno do sada i da li je manje potrošeno nego prošli put? Do sada smo potrošili oko 3000 tona mazuta. Očekujemo da vidimo kako će biti još ovih nekoliko dana, koliko traje grejna sezona, ali takođe i očekujemo da će biti niža potrošnja u odnosu na prethodnu sezonu. Ono što je jako važno jesu vaši planovi za ovaj period koji je pred vama. Obično mi mislimo da je najvažnije kada je grejna sezona u toku, međutim ipak pravi poslovi počinju sada kada se ona završi. U vezi sa tim što sam već rekla, da smo naučili lekcije i da smo videli šta nije bilo dobro i da uvek može nešto bolje, planiramo da našu toplovodnu mrežu poboljšamo u delovima gde se pokazalo da nije bilo optimalnih rezultata, da dogradimo podstanice koje su takođe nedostajale i da zonsku podstanicu u naselju ATP zamenimo za takozvane obične podstanice kako bi kvalitet grejanja i u tom naselju bio zadovoljavajući. Da li to znači da je ipak ATP naselje, mada se radilo pre početka grejne sezone, bilo na neki način, evo uslovno ću reći, problematično? U ovoj sezoni da, iz ovih razloga koje sam pomenula. Prošle godine je napravljeno to što je napravljeno, urađeno je jedno rešenje za koje smo smatrali i očekivali da će dati neke optimalne rezultate. Pokazalo se iz iskustva da ipak treba da uradimo nešto malo drugačije kako bi, ponovo kažem, kvalitet grejanja i u ovom delu grada bio na optimalnom nivou. Velike poslove ste uradili i jako skupe poslove na zameni toplovodne mreže, toplovodne magistrale, ako tako mogu da kažem, zahvaljujući programima KFE-a. Da li su u tom pravcu računa i dalje? Tako je i ovo, odgovor na vaše pitanje će biti i ekskluzivna vest za čitaoce portala, a to je da smo upravo pre pola sata dobili obaveštenje da smo odabrani i stavljeni na listu kandidata za program KFV 5. Ministarstvo rudarstva i energetike je ocenilo našu prijavu
i naše kandidovane projekte i veliko nam je zadovoljstvo što smo se preliminarno našli na listi potencijalnih kandidata za finansiranje naših projekata iz programa KFE5, a tu smo konkurisali sa dodatnim podstanicama koje treba zameniti, zanoviti i ugraditi nove i sa delovima toplovodne mreže. Ovo je svakako dobra vest, ali ne znači da smo prošli. Verovatno ove godine to neće moći da radi, s obzirom da je procedura administracija, koliko znam iz ranijih tih podataka, jako složena, ali, dakle, ako budemo prošli, možemo očekivati da se to radi iduće godine. Iduće ili 2020. zavisi od toga kako su oni osmislili čitav program. Konsultante očekujemo da ove godine dođu, da po njihovim kriterijumima procene naše projekte koje smo predložili, ali s obzirom da imamo iskustvo sa programom KFV3 i KFV4, to je nama već poznato i očekujemo pozitivan ishod. Dok ne budemo bili finansirani iz programa Razvojne banke KFV-a za fazu 5, mi ćemo sopstvena sredstva uložiti u investicije koje sam malo pre pomenula, tiču se naselja ATP. Moram da vas pitam, kada ste spomenuli investicije, jedna od vaših ličnih investicija jeste poslovna zgrada koja je, koliko vidimo, spolja završena. Očekivalo se da useljenje bude nešto ranije. Kada se to može dogoditi? Investicija toplane, tako je sopstvena sredstva i prethodnog rukovodstva, bila je usmerena ka novoj poslovnoj zgradi. Poslovna zgrada je završena, da tako kažem, u najvećem delu. Ono što nedostaje je unutrašnje uređenje, nedostaju nam unutrašnja vrata, nedostaju nam neki pregradni zidovi, deo nameštaja. Naš plan je da što pre krenemo u javnu nabavku, da to nabavimo, kako bismo potpuno unutrašnje uređenje završili i kako bismo se preselili. Osim unutrašnjeg uređenja nove poslovne zgrade, očekuje nas i parterno uređenje čitavog kompleksa Senjak. Najpre ćemo da izgradimo saobraćajnicu koja je neophodna kako bi cisterne mazuta mogle da nesmetano kruže i ukoliko budemo imali dovoljno novca, uredit ćemo i čitav prostor. E sada, kada već govorite o parama, da bi se novac obezbedio, jako je važno da naplata bude dobra. Da. Kakva je naplata? Naplatom smo zadovoljni, svi naši korisnici, najveći broj i više od 90% njih redovno izmiruju svoje obaveze, odnosno plaćaju redovno račune koje im ispostavimo u ovom mesecu za prethodni. Postoje i mali broj njih koji ne uspevaju da izmire svoje obaveze na vreme. Nakupilo se nešto tih dugovanja u poslednjim godinama i zbog toga je još uvek aktuelan program poravnanja, tako da još jedan put pozivam sve naše korisnike da ukoliko nisu mogli da izmiruju obaveze na vreme, nakupili su se dugovi, mogu da dođu i da potpišu sa nama sporazum o poravnanju. Da li ste bili likvidni u svakom trenutku da servisirate troškove oko dopreme mazuta? Tako je, bili smo likvidni, imali smo mogućnosti odloženog plaćanja, to je sve bilo potpuno u redu, snabdevanje mazutom je bilo bez ikakvih problema ove godine. Dugovi prema robnim rezervama su verovatno servisirani takođe? Tako je, sklopili smo sporazum u novembru mesecu sa Direkcijom za republičke robne rezerve. U tom sporazumu, tim sporazumom su oni nama produžili rok vraćanja duga koji smo mi stvorili u prethodnim godinama prema njima, tako da do 2020. imamo mogućnost da taj dug vratimo, što je za nas relaksiranje obaveza i to nam je u stvari doprinelo da možemo drugačije da planiramo naše finansijske sredstva, odnosno novo relaksiranje.